Kada si se posljednji put čuo sa Dalilom? Nisam se čuo. Sa Dalilom? A tebe boli to što oni dalje nosi tvoje prezime? Ne. Da li si vodio Jovanu kod Karamujića? Da li si se pokajao zbog komentara nakon Aleksandrinog porođaja? Da je dete možda Brunovo. Ona se posle mjesec dana pomiri sa istim likom koji je maltretira, tuče, trudnu i ostalo. O, ja im želim svu sreću. Njima je rok već istekao. On je lik od 100 njih, on je u botombolu. Ali svi znate da... Sva sreća pa ti nisi. Bogu hvala i da se prekrstim i da proučim i ne znam šta bi sve uradio. Tvoja kamera, reci sada sve. Imaš me 100%. Moja voljena. Nemoj da mi čitaš oprosti poruke. Oprosti mi ženske pratioce i lajkove koje sam počinio sinoć. Za venčanim stolom sada sediš, eto. Ali nije to ljubav sigurno zbog papira. Da li planiraš crkveno venčanje? Aleks ili Dalila? A kada si se posljednji put čuo sa Filipom? Razvedi se od nje, što pre, što pre. Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Karte na sto. Moje ime je Kristina Didanović. Ako ste mislili da o mom današnjem gostu znate sve, ipak ne. Danas ćete saznati. Sa mnom danas moj kolega Dejan Dragojević. Dobro večer, dobar dan. Dobro mi došao. Bolje te našao. Boga mi, kad vidim karte, inače ja uvijek sam u kartama varao. Upravo sam to htjela te pitam, u kojim situacijama ti lažeš? Znači... U svim. U svim? Nije, ja stvarno ne lažem. Ali uvijek imam dobre karte. Život mi je tako ona, podelio. Keca u rukavu, a? Džokera. Džokera? Univerzalan je. Ja jedno čekam da mi počnemo sa ovom mojom igrom. Da li ti znaš pravila moje igre? Ne. Ne znaš? Pa mislim, znam, ali upoznaj me sa pravilima. Jel sam da varam? Da lažem. Ne. Ne smaš da varaš. Ukoliko ne želiš da daš odgovor, imamo za tebe neki izazov. Dobro. A dobro, ja uglavnom dam odgovor. Non stop, tako da nadam se će biti dobra pitanja. Možemo odmah da krenemo, što se mene tiče. Koju hoću? Biraš sam. Hajde, ovo već. Da li planiraš da kupiš stan? Pa ne planiram. Ovo pitanje ti postavljam zato što prošli put su komentarisali živiš kod Dalile, sad živiš, kod, ako se ne varam, kod sadašnje devojke Jovane u stanu na Vračaru, pa se mnogi pitaju... Govori lokaciju, da mi čeka neka baba tamo da kaže alo! Pa se mnogi pitaju da li će Dejan Dragović kupiti stan, da li to imaš u planu ili... Ne, stan je propala investicija zato što stan generalno, kad vidim koliko košta, ono paprene su cene, stan mi uopšte nije primamljiv, pravim kuću u Veterniku, treba da počne da se zide. Točnije, vjerojatno ću raditi montaž... Gdje ovo da stavljam? Sa strane. Vjerojatno ću raditi montažnu, stan neću da uzem zato što za te pare što mogu da uradim kuću, stana ne bi imao 40 kvadrata, da se gužvam, da bi bio kao u stanu ili da bi bio u Beogradu ili da bi bio negdje u kvartu, u nekom Novom Sadu, ne pada mi na pamet. Plac je u Veterniku, tako da treba da počne se radi. A kada planiraš da bude useljenje, nešto uskoro ili to je tek... Ne, otišli su ljudi da pokuse, pošto ima temelj već urađen, to je davno. To je plac o kojem smo se svi raspravljali, famozna rasprava kad je izašla porodična rasprava i ostalo, to je bilo zbog tog placa. Zato što mi mama nije dala taj plac. Znači tebi je sad pripao taj plac. Čime si to sad zaslužio, deki? Ha, svojom dobrotom. Kad nisam s ovima s kojima sam bio, razumeš, evo ti sve, samo nemoj s ovima. Tako da to je taj plac i tu ću da pravim kuću. A sad da uzimam stan, neću zato što nema potrebe. Ako bude bilo kao kad završim kuće, pa sad budem imao priliku, neko je imao primanja, pa da imam stan, da ga iznajmljujem, da se vrti kao da mi ga otplate podstanari, što se danas uglavnom i radi kao biznis, da, ali da živim u stanu, ne. Znači ti si trenutno na relaciji Beograd-Novi Sad. U vozu sam. U vozu. Sokovoz Srbije, možete me tamo vidjeti od 7 do 20 časova. Jer ti prilaze tako ljudi kada te sretnu u vozu? Pa slabo. Uglavnom to su ljudi koji idu na posao ili s posla i mislim da niko nije do Dejana Dragojevića, ono koga boli ovo družim da radim narednih 8 sati. Još ja uđem sa trotinetom, uđem tamo kao kabadahija. I uvek sedim na istom mjestu i uglavnom su isti ljudi. Tako da nemam u vozu. Priđem i u 10 dana možda njih 3-4, maks. Dobro, idemo sljedeće pitanje. To. Tako da ko hoće da me vidi, ja sam u vozu. Da li si vodio Jovanu kod Karamujića? Jesam. I? Pa ništa, radila je gimnastiku. Šalim se, nisam vodio Jovanu kod Karamujića. A da li imaš to u planu? Da li bi ona želela? A što bi ona išla kod Karamujića? Mislim, to je uglavnom kad imaš neke simptome kao da si ograjsao, da si zgazio na nešto ili ti nešto urađeno kao neka gatka ili da ti neko vraćao nešto, tako da ima potrebe ono da vodim. Ja sam njen Karamujić. Ja iz teren zlo u teren dobro. Ali imaš neke prijatelje... Ali na sebi svoj isti način. Ali imaš neke prijatelje koji žele da idu kod Karamujića, pa tebe zovu? Da, znači, kada sam snimio svoju prvu emisiju, pratite The Cast, kada sam snimio svoju prvu emisiju, to je bilo neverovatno.
Mislio sam da su ljudi prošli na određeno vrijeme od realitija, prestali su da mi dolaze na kuću. Kada sam snimio emisiju sa Karamujićem, znači svako drugo večer ili drugi dan neko je dolazio, traži broj od Karamujića, traže mene, daj kontakt, idu kod mame u salon. I dan danas mi stižu poruke, eto to je snimano pre 4 mjeseca, i dan danas mi stižu poruke, pošalji broj, gdje da ga nađemo. Ja svima kažem, i sad ću opet da kažem, ne bi ne, pošto će sigurno neko, znači ukucate legalni učači Rukije na internetu, pa što se kaže Rukija, Kija. I izađe njegov broj. Ljudi mene, ja sam u emisiji rekao, i 500 puta sam naglasio. I opet ćete i dođe kući, jej! A znaš šta je, ljudi misle da je tu njihov problem. Razumeš, to je i greška. Smatraju da ono kao, žena neka došla, prebili su joj sine, ne znam šta, loše neke energije. Njoj treba Karamujić, nije on energetičar, nije, nemam pojma šta. On prosto kada je neko bolestan do te mere ili možda ti je sin bezobrazan, možda neko od vas radi nešto loše, pa kao ne ide mi zato što mi neko bajao, nemam pojma. Ali u suštini ljudi mlate. Dobro, možemo sljedeće pitanje. A neću ovo. Ajde. Slobodno, ti sam biraj. A svako ću zavrati se tako da mi dođe isto. Što je ovo, Boga mi, koliko si napisala, nisi mogla zalepiti. Što prvo čitaš u sebi? Ne, zato što ne mogu da skontam. Da li si se pokajao zbog komentara nakon Aleksandrinog porođaja? Da je dete možda Brunovo. Da je dete možda Brunovo. Ali nema šta ja da se kajem. Pazi, ja sam ali neko... su mnogi nakon te tvoje izjave, moram da priznam, bili su razni komentari. Da. Nisu to očekivali da ćeš nema ti da nisu... nakon njenog porođaja da bilo šta kažeš, pogotovo negativno. Ja sam neko ko je surov. I prosto takav moram da budem, ljudi su navikli na moj jezik. Nisam u realitiju 24 časa pod kamerama da bi pričao kompletno neko svoje izlaganje da bi imao, da bi ljudi shvatili šta ja govorim. Ne može meni, ja sam se to posprdao, pošto je Bruno davao izjave, mislim dobiješ dete, nemate u Beogradu, nemate kod žene, nemate u bolnici, nemate nigde, razumeš, dolaziš ljut, kao da si došao, druže, da lupiš kamat u nekom, ne da ispred bolnice. Prosto uopšte taj odnos meni nije interesantan u smislu da kao kažem, bravo, svaka čast, dete kao dete, izbaci mi svega toga, dete daj Bože da je srećno, živo, zdravo, da čitav život bude kako treba. Ali roditelji su uglavnom problem. Ne može, ja sam to i ponavljao 100 puta. Ako majka dođe i kaže da je muž, momak tuče, prebio, izbio zubi, dođe pred kamere i to priča javno i svi negdje tamo kao pruže podršku, ona se posle mjesec dana pomiri sa istim likom koji je maltretira, tuče, trudnu i ostalo i ja sad njima treba da kažem bravo. Mislim kako, to je apsurd, to je kao da vidiš neka dva zavisnika na bilo kojoj substanciji. I kao, joj, svaka vam čast, kao što ste zajedno, je dobiti, ona je trudna. Oni idu razvaljeni ulicom, razumeš? Ne možeš. Ili to je kao kad odeš na svadbu kod neke žene za koju znaš, na primjer, da nije srećna u tom braku, da je maltretirana, da je zatvorena, da ne sme da se izjasniti bilo šta i ti kao ideš i čestiteš, kao joj, što si mi lijepa. Moram da te pitam, šta misliš, da li će taj brak da opstane? Pa nisu oni u braku. Pa dobro, taj njihov odnos. Već se raspalo, da. Ja im želim svu sreću. Ja im želim sve najbolje. Ne može to da opstane. Mislim, daj Bože da im opstane. Koliki rok im daješ? Pa ne mogu da dam rok. Njima je rok već istekao. Oni su ambalaža bez onog roka za upotrebu. Znaš, onda kad prođe fascikla neka koja nije imala uopšte ni print, ni koliko traje, ni kad je urađeno. Zato što su generalno tako. Njihovo ponašanje uopšte u realitiju je bilo tako. A kada si se posljednji put čuo sa Filipom? Mi smo se prepucavali nešto davno. Mislim, ti se javljao skoro kad je bilo to ili ne? Ne, skoro sam bio nešto, vozio trotinet i naišao sam na nju i na njega. Izašli su iz prodavnice, pasao šta. Kako si ga ti ono nazvao? Postalo je jako viralno na društvenim mrežama. Da, krompir u kaputu. A sad tako je građa. Ali ja ga stvarno gotivim, evo, bez zezanja. On kad bude raskinuo s ovom. On će biti drugi čovjek. On će biti drugi čovjek i on će opet da ima pozitivne komentare o meni. A ja ga razumem, i ja sam takav bio. I ja sam bio mnogo gori od njega, zato što sam bio nekako više sam imao tu kao da zaštitim nekog i da odbranim nekog. Bio sam tako nastrojen. On je nekako na pola, znaš, nedovršen je. I ja ga razumem i to je uopšte nezadovoljstvo i nesreće izbio iz njega, zato što sam ja takav bio u tom mračnom, svi ti smetaju. A znaš da si s nekim ko je apsolutno loš u svakom pogledu. Svako ima pravo da promeni svoj život, da promeni svoje ponašanje, da se promeni kao osoba, ali prosto kod nekog tog ne ide, znaš. Evo, pošto si rekao da si ti prošao isto što i on i da znaš kako mu je, koji savjet imaš njemu da daš?
Razvedi se od nje, što pre, što pre. Ne, pa mislim, ne, šta ću da mu dajem savjet, on nema tu više pleka, razumeš? On je lik od 100 njih, on je u botovom bolu. Ali svi znate da... Sva sreća pa ti nisi. Bogu hvala i da se prekrstim i da proučim i ne znam šta bi sve uradio. Hvala Bogu pa nije kod mene se zalomilo to, zato što je to stvarno neki ono, životni korak koji ti stvarno znači, razumeš? Jako je bitan, jako je težak, jer nije to sad dete ti je tu čitav život, razumeš? Ako su imali loše ponašanje pre svega toga, i to je trajalo godinama, razumeš, ne od pete sezone, nego četvrte sezone realitija, to će nastaviti i sad da traje. Možda će se negde malo smiriti zbog toga, ali s obzirom da... živ mi bio za Etonju, ja tebe volim, a ostalo... ali ja ću ga odbraniti kad bude u problemu. Jel hoćeš? Evo, ja sad, javno evo, ti ja tvrdim sad, znaš ono, tvrdim. Ja ću da te branim kada budeš u najvećem problemu, ja ću stanem na tvoju stranu. Zato što si ti... Ljudina, imaš svoju flotu, onu armiju, samo nemate brod. Oni su u čamcu. Da li si nekada prevario devojku? Ne. Nikad si bio mlađi? Nikad. Što se smeješ? Pa zato što vraćam film. Znači, bilo je. Nije. Ja ne bih mogao da živim sa tim. Takav sam. Volim da se sprdam, volim sad to da bacam forice, sve to meni je okej. Takav sam po prirodi, ali sad ono, da je prevarim ne bih mogao. Pogotovo ako to neko zaslužuje kao u smislu, mislim ako zaslužuje, ako neko dobar prema meni voli me, ja volim tu osobu, kada bi to uradio smatram da bi me ono izjelo. Znaš kad te nešto ovdje onako kopka? E to bi bilo. A reci mi, je li tvoja sadašnja devojka ljubomorna? S obzirom da nije ona iz javnog svijeta, kako ona na sve to gleda? Teško. Teško. Moram da priznam. Nije ljubomorna. Ali ja svaki dan moram objašnjavati zašto ja pratim neku devojku, zašto moram da se čujem, zašto. Jer ja prosto radim i prosto iz javnog sam sveta, ja sam rekao što nisi našla Simu Molera, razumeš? Šta da radim? Tako je, dok se vrti para, to je to, kad ne bude, bit će Deja Molera, razumeš? Ali sad dok se vrte pare, dok sam u svemu ovome, dok dobro ide, popularan sam, poznat sam, mora neko da mi sebi, naravno za sebe ne smatram da sam gadan, ne smatram da sam najlepši, ali smatram da negdje mogu da se svidim nekom, ali ne mogu ja sad zbog toga što sam ja nekom lep ili sam se nekom dopao da ja budem arogantan i bezobrazan da bi ja ispao prema svojoj devojci. Mm-hmm. Ja njoj pružam i ljubav i poštovanje, ima me 100%. Razumeš? Evo, tvoja kamera, reci sada sve. Imaš me 100%. Moja voljena. Nemoj da mi čitaš oprosti poruke. Oprosti mi ženske pratioce i lajkove koje sam počinio sinoć. I istoriju na Google. Reci mi, da li ti čita poruke? Ne. Ne, to smo nekako na početku. Ja se ne dopisujem ni sa kim. Kad kažem ni sa kim, mislim ne dopisujem se sa devojkom kao je, desi, šta radiš, kao i Krišun, slikaj mi se kao u WC-u. To ne radim. Niti se dopisujem se samo s kim moram, ako je nešto nakon to posla, pogotovo sada. Ili kad sam s nekim baš dobar, pa kao ono, na story odgovori meni, ja, desi, šta ima i to je to. I smatram da nema potrebe da mi proverava telefon, to je već prelazi u neku novu dimenziju nepoverenja. Sad, i uvijek ćeš nešto moći naći, šta god uzmeš da tražiš, prosto čovjek nađe onu sitnicu, neku tražiš, a to nam ne treba. Ali ti se javljaju devojke? Kao ovo ćemo i seći. Dakle, ovo se reži. Javljaju mi se, nego što nego mi se. Javljaju mi se i... Naprimjer, bila je neka situacija, usre su dve neke devojke, mlađe su bile, mislim, nisu sad bile deca, nisu ni neke starije. I sedimo mi u vozu i ušle su unutra i ne mogu da podignu kofer, jer nije bio sokovoz, nego je bio ovaj ekspres. Uglavnom, on je drugačiji skroz, ono, svi sede, nema ni numerisano mjesto, ništa, oni su ušli i ne mogu da dignu koferi. Naravno, ja kao, gentleman, pojavi mi se odjednom plašt, ja kao trčim u govornicu, kao ovaj Superman. I ja kažem, podićem, i sad njoj nije bilo pravo, ja kažem, ne mogu, ja svi okrenu glavu, razumeš, pa neću ja sad nju tu napastovati, niti će ona mene da ljubi po vratu zato što sam ja njoj podigao kofer. Mislim, sasvim je normalno, i baš zbog takvih odnosa ne postoji više na ulici gentleman. Naš devojka, mislim da padne, momak neće dati ruku. Misliš da su devojke krive zato što nemamo danas gentlemane? Da, zato što prosto ga uštrojimo mozak da ako ona nosi ne znam šta teško u stepenicu, ona neće pomoći, a žive na primjer na istom spratu. Mm-hmm. Ili neće pomoći da ubaci nešto u auto, ne znam, bilo šta. I meni to ne treba. Ja pomognem, ti sad uri koliko hoćeš. Ja bi voleo, kaže ona, šta meni da sutra? Ja bi voleo
Zamisli nosiš nešto teško i niko neće ti pomogne, unutra sedi brban, neki malo pre završio teretanu i kao, znaš, seo sa devojkom i kao, kao kreće glavu. A šta? Šta uzmeš, lepo pomogneš, izvoli. I okreneš se i sedneš. Gentlemanski, da. Takav sam ja. Kakav sam ti, brate. Treba da mi daju kreditaciju u vozak. Spasilac. Ovo sam izvukao novo, da ne bude dobro, da sam nešto. Ajde. Četiri, pošto će neko, imaju ovi što me prate pa kažu da lažem. Nemoj ti si poklonio 1500 euro, da li smatraš da to je adekvatan poklon? Mnogi su te osudili da, što je kako ne poznaš svoju devojku, što nisi kupio nešto što njoj potrebno, nego si dao novac i rekao ona će sama da kupi. A šta je devojci najpotrebnije? Svašta, sve. Pa, a šta? Ajde. Pa ne znam ja šta tvoja devojka vole, dobro, ti sigurno znaš. Dobro, a šta je tebi najpotrebnije? Pa bi ti kao pre torbu ili pare? Torbu. Pa bolje ja mi ti kupiš. Volim ove. Ali, pazi, ali ja sam ti već suptilno rekla koja mi se torba dopada. Ali pazi, nije to to. Ima i torbe, ima i patike, ima nov telefon. Ali nema 1500 evra. Ali ne, evo ti pa kupi što hoćeš, razumeš? Idi u tržni centar, prošetaj, uzmi, napravi sebi dan, idi, uradi nokte, frizuru, našminkaj se. Dobro, na što je ona iskoristila? Na mene. Bože, a, pa iskustvo, zbog toga si je ti dao. Vratilo mi se, da, evo ti kupi mi patike. Pa ne znam šta je, kupovala sebi tako neke gluposti. Išla je svaki drugi dan, išla nešto do grada, joj, izašle papuče. Jer uvek nešto, te na internetu su se pojavile neke nove papuče sa, nisu cirkoni, nego sa onim stikerima, one kroke. Pa se pojavila kroka sa velikim džonom, pa se pojavila haljina neka. I non stop, mene glava prosto boli od toga koliko online ona svega vidi, evo ti, pa uplati na karticu, pa aha, prži. Pa dobro. Jer sad, uzimo, prošle godine sam ju uzeo, ne sjećam se šta, uzeo sam svašta nešto. I za rođendan i za novu godinu i svaki praznik ja to ispoštujem, iako ne obeležavam, ali kupim zato što ona to obeležava. I sad prosto nemam pojma, nemam ideju šta da kupim. Bajo ti pare, pa uzmi što hoćeš. A ko je tvoj najljepši poklon koji si ti dobio? Pare. Pare. Baba, kad su mi donosili svi pare, mama uzimala, čuvala mi mama. Koliko je dobra žena. Ja i dalje te pare nisam vidjela. Svako je i dalje ih čuva. I dalje ih čuva. Čuva za unuka. Idemo sljedeće pitanje. Idemo što je sljedeće. Ajde, na primjer, evo ovo. Kada si se posljednji put čuo sa Dalilom? Nisam se čuo. Sa Dalilom? Kada si se posljednji put čuo? Pa pre, evo sad ću ti reći, pre 3 godine. Kako je glasila posljednja poruka? Jo ti mamu. Up. Ne, ozbiljno, kada si se posljednji put čuo? Jo ti familiju. Pa nisam se čuo s njom posle realitija, kad se završilo to, niti sam je vidio, niti sam je čuo. Ono, bile su neke emisije. A to oko suđenja i oko... Nije dolazila. Ja sam rekao kada sam snimao skoro nešto. Ja ću vređati svakog ko je mene pokušao da uvredi, ako nisam zaslužio. Razumeš? Ja stvarno imao sam ja i sad kad zovem ljude u emisiju, prosto mi je neprijatno. Sa svima skoro svađao, takav sam lik iz realitija. Budem joj, ajde, okej, sam razumeš, nije sažvaćam sve. Ali neko ko je mene specifično uvredio, a da nisam zaslužio, ja to vređam narednih nekoliko godina, kad mi se ukaže prije. Ja volim, prosto da useravam tako, ide mi to kroz krv, ja to ne mogu da izbacim, razumeš. Teško onom ko uzme moju krv, zato ne idem da dajem krv, nikad nisam bio dobrovoljni davalac. I ona sve dok nosi moje prezime, ja ću useravati i govorit ću sve najgore stvari. I za nju, i za mamu, i za ne znam šta da kupi papagaja, ću ih papagaja da vređam. A tebe boli to što oni dalje nosi tvoje prezime? Ne, ne boli me to, nego prosto me to nervira zato što eto, kad je moglo to sve da se reši, jesi odlučila da raširiš noge, da se raskrećeš, da uleti metak, izvoli, vrati sve što ti od mene, razumeš? Jer sam ja ostavio sve što je bilo u mom životu tamo, pa kad se gospođa raskrećila, skakala, udarala u gips, uzmi ju lepo, vrati prezime, razumeš? Ne kao ja sam se udala. Šta kao? Vrati lepo sve, sve dok ne bude to kako treba, to je što sam bio čuo da se udaje. To sam portal te pitan, kako ti komentarišaš tu njenu udaju? Za venčanim stolom, sada sediš eto i ne gledaš nikog oko sebe. Nemam pojma, koga boli ovo? Mislim, hvala Bogu pa je naišao taj neki, svakom uče, ja sam mislim da se to nikad neće desiti, ali iskreno, evo, sada je poligraf.
Ja sam rekao, to se nikad neće desiti, to prezime će da bude ono borba, ko će da oženo i to, razumeš, ne postoji, ali očigledno da postoji. Dobro, u suštini svi neki naši ljudi kad odu u dijasporu budu čudni, malo kasne za nekim našim, možda su željni nekih naših ljudi, naše hrane, naših ženskih promiskuitetnih dama koje poklanjaju svoje telo za određenu cifru novca, da li je to večera, da li je to možda da bankovnu karticu, ne znam, ali uglavnom je dijaspora željna nekih stvari ovde i uglavnom kasne. Jer ono što je bila ovdje neka ženska atraktivna, što je, su je već razvukli svi po Beogradu, po spavovima, ona je sad, na primjer, negdje preko, ono kao Švajcarska, Austrija, razumeš, idu malo tako šaraju, podu neku malo strana destinacija. Tamo je interesantna našim ljudima, ali ovdje ne. Tako da, naišao je nekim burazere. Ljubi ga, brat. Neka je. fly. Sljedeće pitanje. Ali nije to ljubav sigurno zbog papira. To je sigurno, srce ne bira. Čekaj, želiš da nastavimo i dalje ovu temu, imaš još nešto da dodaš? Ne, ja to ovako sam sa sobom, razumeš, u bubicu. Da li planiraš crkveno venčanje? Ima ona pesma od Bože Nikolića. Crkveno venčanje, zaboravio sam kako ide. Yes. Ne planiram. A Jovana? Kako planira. Se njene... Ona planira. Ja ne planiram, ući će sama u crkvu. Ne, ja ozbiljno, ali vi ste u ozbiljnoj nekoj vezi, pa sigurno sam da pričate o tome i... Ne, o braku ne želim uopšte da pričam. Smatram da je brak kao institucija narušena, ugrožena i prosto je brak je nekako 90% postala sprdnja. Zato što kroz ove medije, ko je sve u braku i ko se sve razveo, na kakav način su se razveli i šta se sve izdešavalo, pa ja mislim da to više ni nema neku težinu. Nekako više težim da se ostvarimo kao roditelji. I onda bi negde, mislim ne negde, nego onda bi voleo da smo i u braku, da i ona nosi prezime, da i deca nose prezime, ali sve dok se zabavljamo smatram da kao, ajde kao sad ću da kleknem, da je verim, kao, da bi meni lajkovali sliku na Instagramu, ne interesuje me za taj lajk, da me komšinica pita ili neko, isto me ne interesuje ni za nju, za spržanu babu. I uglavnom radim ono što ja hoću, ali prvi put kad sam se oženio, bilo je zbog tih nekih ljudi imaginarnih koji su mi rekla, sad to, skini gaće. Znači, iz tvog pređašnjeg iskustva, sada si malo oprezniji. Pa nisam oprezniji. Jovana nije uopšte devojka gdje trebaš da budeš oprezan. Niti je Minsko polje, niti je, ne znam, kakva loša neka teritorija, niti bilo šta. Nego prosto nekako meni, mom mozgu to ne prija kad kao sad da ja treba da se ženim. Koji povod da se ženim? Volimo se pa se volimo. Živimo zajedno. Planiramo. Idemo na more. To nije razlog da ja sad treba da pravim svadbu za 450 ljudi, da me ljube svi, da mi donese tetka mikrotalasno i ja na kraju svadbe ideš kao koliko? Ali bila dobra svadba, ovom brojiš koliko ti je para došlo u slatku rakiju. To je sad već postalo kao da moraš da radiš. Eto, kao ako ne napraviš svadbu, ti nisi normalan, ako ne piješ, nisi normalan, ako ne izlaziš, nisi normalan. Očigledno nisam normalan. Ti si se baš nekako smirio, moram priznati. Pa jesam. Baš sam se smirio. Ja se to Jovana smirila ili? Pa s godinama. Ja sad punim 37 godina. A ne planiram crkveno, planira ga Jovana. Aha, dobro. Oni su iz Gornjeg Milanovca. To je, postoje običaj i to je stvarno, mislim, žao mi što neće... Pa prosto to da te pitam. Ti kako, što se tiče tih vaših planova, u smislu, eto, njena porodica, vratno nešto drugo očekuje, kako pa, ćete vi to prevazići? Na primjer, ne tražim uopšte versko venčanje. Uopšte niti moja vera da bude, niti da ona sad da bude šerijetski, niti da bude crkveno, uopšte me vera kao za tu stvar, koliko god da je bitna, ne interesuje. Meni neće, koliko njih zaklilo se pred Bogom, pa a sutradan kad toga... imate decu, da li ćete da ih krstite ili kako? Ste pričali o tom i razmišljali? Pa daćemo jedno islamsko ime je jedno kao pravoslavno ime, pa nek bira. U ličnoj karti će da stoji koji Brazilci. Dok ne poraste i dok sam ne izabere. Ne, uopšte ni o tome ne razmišljam. Mislim, ime, generalno, kada pričamo o imenima, gledam da to ime bude nekako interesantno, lepo, zvučno, koje nekako privlači negde to nešto. Znaš, uvek postoji neka kao Helena koja je lepa. Uvek je neka Helena bila lepa. Uvek ima neko ime koje je čudno. Znaš, uvek onako izgleda. Ide. Znaš, ono, ide, da. Neko da zove se Radmila, njoj stoji da se zove Radmila ili Jadranka. Stoji da je Jadranka, pa ne znam koje ime da joj daš. E, tako. Bići neko ime, univerzalno. Pa, posle ko šta hoće da veruje, neko veruje. Mislim, uopšte, ljudi sad prave isto i oko vere prave dosta toga, a u suštini
odu samo za Uskrs i za Božić i za Bajram u verski objekat, a tokom čitave godine su na splavovima. Pa sad da li je otvoren ili zatvoren tip, zavisi od vremena, ali posljednje što rade je da praktikuju to. Da li te je koštalo to što si pokazivao emocije pred kamerama? To te pitam vezano za tvoje učešće u realitiju, često smo te videli i da plačeš. Ja plako? Da. Ne. Ja ne, mene možeš vidjeti suz da pustim. Pokazala sam ti onaj stiker što imam. Da, da, ono, katastrofa što smo mi radili tada. Pa nije. Smatram da je emocija nekako ono osnovna stvar čovjeka, nisi kamen, pogotovo u zatvorenom prostoru da ima ono, 200 kamera, tu si zatvoren 24 časa i imaš 60 ludaka koji te komentarišu, moraš da zaplačiš. Nekako to ti bude izduvni ventil. Ja kad sam plakao i kad sam udarao, to mi je bio izduvni ventil. I posljednje pitanje za danas. Joj. Izvoli. Joj, što mi je krivo što je došao kraj ove emisije. Jel da? A, žurim. Pobeće mi voz, ako pobegne voz. Ti zaboravi da ja imam emisiju Trač kuvanje, sljedeći put kuvaš sa nama. Može. Znaš kako ja kuvam? Pa vidjet ću. O, ja sam brutalno, znači volim sve da prijem. Aleks ili Dalila? Pa šta kao, da ih poredim po nečemu? Kako pitanje za kraj? Joj, nevjerovatno. Eto. O, Bože. Joj, Bože, tipa. Bože, Petra. Šta? Kao, šta? Koga prebiraš? Ko ti je bolji? Pa kako god ih ti po tvojim parametrima podeli? Pa ne postoji bolja. Obe su ono mrtva linija. Sad zavisi koja je pre, koja je kasnije ušla u promet i koja je više mogla da zaradi, koja je više kilometara prešla. Ali ni jedna ni druga u svakom smislu. Kada mi kažu otkud ti, pa ja kažem čovjek se ZVE, a ja sam dva puta, znam, slučajno, u istoj godini, ne znam, desi se. Ali šta da radim? Tako da, nijedne od njih dve. To su stvarno moji životni promašaj zbog kojih ću se kajati čitav život. Prosto ne mogu da veram da sam takve neke ljude pustio u život i da na osnovu njih neko može da me doživljava, komentariše ili da me svrstava u šablu neke u kom ne pripadam. Jel mnogi imaju drugačije mišljenje nakon odnosa sa Dalilom i Aleksandrom? O tebi? Meni su uvijek svi imali pozitivno mišljenje. Ja sam generalno bio zatvoran lik i sa jednom i sa drugom. Sa prvom sam bio više zatvoran zato što nekako to sve bilo reality, pa sam se stalno svađao. Bio sam baš, eto, na primjer, da me neko od vas upozna, tada ja sam toliko imao mračnu energiju da mislim kad se pojavim negde i srčem. Znači, ono, izvučem, reflektor bi se ugasio. Ali, ljudi su uvijek vidjeli to nešto dobro u meni, uvijek sam govorili šta ćeš ti, ne trebaš, nemoj, koji će ti ovo, ono. I na kraju su svi bili u pravu. Pa čak i mama koja je napravila najbolji korak kad mi nije dala ta u veterniku, pravim je kuću i uopšte Bog što mi je dao da nemam dece ni sa jednom ni sa drugom. Smatram da bi to bio najveći moj životni poraz, koliko god je to dobitak. To je bio neki poraz koji bi me vukao čitao život, jer smatram da u današnje vrijeme najviše ispaštaju deca. A ja ne bih volio da moje dete ispašta. Jovana, večeras se vidimo. Hvala ti puno, Deki, na izdvojenom vremenu. Nadam se da ti je bilo prijatno i da ti jeste. Nisu bila previše škakljiva pitanja. Jeste, i moram da te pohvalim i tebe i kolege na ovoj televiziji su savršeni. Svuda sam bio nigde ovakvu ekipu, nisam primijetio. Da? Da, pozdrav i za ljude koji su za kamere. Ko ćemo za sam kraj da najavimo našim gledalcima reality manje, kako hoćemo. Da se prijeve. Hoćemo. To ću tebi dati. Tebi. Zašto si prebatio da sad to na mene? Prijavite se na reality imanje zato što 7. septembra je rođendan našeg šefa Saše Mirkovića, ali i početak novog realitija koji će vratiti prave vrednosti na prave stvari. Čak ćete opet naučiti da pravite sami, da jedete. Smatram da su svi nekako naučili da prave hranu preko poziva. Sad ćete morati da kopate da bi jeli, tako da pripremite se po mogućnosti. Ja ću biti voditelj, po mogućnosti da do mene sedi naravno neka pozdrav moju koleginicu Nives Celsius. Vi se pripremite, prijavite se i budite normalni, iskreni. Ono što ste navikli da gledate u realityu, to više ne važi. Pogotovo kod mene pefolirante, znam na pamet. Jedva čekam, ja sam spreman za vas. Svi jedva čekamo, hvala ti puno i vama, poštovani gledaci, hvala na pažnji. Vidimo se sljedeće nedelje. Gledali ste emisiju Karte na 100.